Pozdrav svima. Evo, dragi moji, danas za vas imam jedan recept za sirup. Sirup je protiv kašlja i to zahvaljujući jednom komentaru moje zemljakinje Danijele, koja mi je rekla da je kašalj sad u modi i nasmijala sa tim komentarom. Ja sam odlučila da napravim, da probam i evo sada moje iskustvo delim i sa vama i kako se pravi. Imamo rotku, znači ne belu, nego mora biti crna. Sad ćemo dobro da je operemo. Ocet ću ovako ovaj deo, pokazat ću vam već kako ide. Kada smo oprali, znači obrišite je dobro sa ovim papirom za brisanje ruku, kuhinski papir. Sada ćemo ovako da odstranimo, znači ovaj tu deo dole. I ovo ćemo gore isto tako malo da odstranimo. I ovako ćemo da odsečemo. Otprilike kao da napravite poklopac. I ovako. Crnu rotku imate da kupite u svakom malo bolje snabdevenom marketu. Znači ja sam ovaj našla u Dis ili Bis, kako se već zove prodavnica. Dis mislim da je. Sada ćemo da izvadimo, znači, ovaj tu deo unutra. Onako sa kašikom ili sa nožem, kako vam je lakše. I to ćemo da napravimo, znači, jedno udubljenje. Pripremit ćemo jednu činiju i sada znači ovako izvadimo. Ostavite tako sa kraja da ima oko centimetar do dva. Ovo nemojte da bacate, od ovog možete da pravite salatu ili... Evo ovako izgleda znači kad smo izdubili. Sada ovdje na sredinu, znači dole, ovako ako imate neki ovaj zaražnjiće, znači, napravite jednostavno rupe. Evo ovako. Znači, ovo ostavimo za salatu, to ne bacamo. Ja ću vam pokazati kako se pravi salata. I sad ovaj, ovako uzmete jednu čašu, stavite ovo na čašu i ovako pripremite domaći med. Znači, neka je domaći, nemojte baš onaj kupovni, domaći je puno bolji. I ovdje ćemo da stavimo 2 do 3 kašike, znači koliko stane, svaka rotka je drugačija. Znači, ovdje ću da stavim ovako unutra. Jednu kašiku. Drugu kašiku. Evo, pošto ova tako malo manja, stavit ću. Znači, nemojte da prepunite punu, zato što će ova rotka da pusti svoj sok isto. Sada, šta je poenta ovog? Znači, ovo ostavite celu noć. Ili onako ostavite 5-6 sati, nebitno. Znači, ovaj med će da zajedno sa rotkom stvara jedan sirup, koji će da curka dole polako. Poklopite ovo sada. Znači ovako poklopite i neko stoji celu noć. Znači nemojte da pravite previše velike rupe. Ja sam ovdje bila jednu malo širu napravila pa sam ubacila još malo od ovog. Tako da znate, znači nemojte da budu previše velike rupe. Znači to, ovo ćemo sada da ostavim i ja ću vam onda pokazati nakon znači cijele noći da prestoji, sad je već veče, kako izgleda ujutru. I ovu rotku znači nemojte da bacate, nego postupak opet ponovite isto drugu večer i treće večer. Znači posle treće večeri, to jest trećeg jutra, možete da bacite i onda možete staviti drugu rotku. Eto, znate koliko je stvarno delotvorno, znači nemate pojma. A ja se zahvaljujem moje zemljakinje što mi je dala taj predlog i što eto mogu da sa vama podijelim. To mi puno znači kad moje iskustvo mogu da podijelim sa vama. Vidimo se onda ujutru. I evo ga, dragi moji, ujutru, vidite kako izgleda. Vidite ovo, napravio se pravi sirup koji ima ukus meda i rotkvice, naravno. Rotkva je u stvari, nije rotkvica, nego rotkva. A sada ćemo da pogledamo kako izgleda iznutra. Evo, dobili smo ujutro naš napitak. Kao što vidite, sve je prazno. Sve je procurilo dole u čašu. Evo. I ovdje smo dobili jedan sirup. Sirup za kašalj. Znači pre upotrebe promešate i uzmete jednu kašiku. Na tašte možete ujutro. Znači može ko ima veći kašalj ili koga bole pluća, može i 3 puta na dan. Znači uvijek tako pre ručka. I vidjet ćete koliko će vam biti bolje. A ovo tako lijep miris ima. I sad ovako kad napravite, znači sad ste napravili jednu tu turu. I sad isti ovaj...
Znači ovo najprije prespemo jednu flašicu ili nešto šta već imate, stavite u frižider i čuvate, a istu tu čašu sad opet upotrebite, upotrebite za znači drugi put, znači drugi put opet stavljate unutra med i opet ostavite da sad stoji preko dana, zato što ćete ujutro odmah to da napravite, znači ceo dan do uveče. Onda uveče opet imate još jednu turu sirupa i onda opet uveče stavite još jednom i to je to. Znači, tri puta može da se iskoristi ova ista rotkva i da vam bude uvijek isti ukus sirupa. Evo ovako, znači sad ovaj sirup ovako promešate i stavite u jednu teglicu ili flašicu, šta već imate. I ostavimo da čuvamo u frižideru. Tako da možete uzimati, znači kao što sam rekla, ako je jak kašalj, tri puta na dan, ako nije, nego samo ujutro je dovoljno, vidjet ćete koliko će vam biti bolje. Zatvorimo i ostavimo u frižider. Ja sam sinoć napravila malo više rupa pa je pre izašlo, ali sada ću da dodam još malo rotkvice i onda ću da probodem samo jednu ovako rupu na sredinu, kao što vidite. I sada ćemo tu da sipamo med. I evo sad sam napravila i drugu turu kao što vidite. Znači sad čekamo opet da polako izlazi naš sirup. Evo sad ću vam pokazati kako ja napravim salaticu. Znači ono što sam imala onako krupnije delove, ovdje sam izrendala na novo najkrupnije rende. I sada prvo što ćemo da uradimo to je da posolimo. Znači malo posolite. Promešate i ostavite nekih 15 minuta da odstoji tako da so izvuče ovu gorčinu iz ove rotkve. I ako bude tečnosti, nekad bude, nekad ne, sve zavisi kakva je rotkva, ako bude neke tečnosti, onda tu tečnost onako procedite i onda nastavite dalje. I evo sada je odstojalo 15 minuta, vidite kako je pustilo tečnost, bilo je još malo viška tečnosti, ja sam to prosula. Mislim, procedila. I sada dodajemo maslinovo ulje i sirće. To je sve što ćemo staviti u ovu salatu. Inače, ja u Nemačkoj kad sam pravila, evo stavit ćemo i jabukovo sirće. U Nemačkoj kad sam pravila, znači, tamo sam dodavala još i onu sanu. Znači, tamo se tako pravi. I bilo mi je baš onako ukusna sa tim kako sam pravila. Ali evo, pošto ja sad ne koristim sanu, kako da kažem, pavlak, u stvari ne sana, nego pavlak, kad tamo sam učila san. Pošto ja ne koristim sad, ja ću napraviti samo ovako. I ovo možete da jedete uz neko povrće grilovano ili ne znam ja neko jelo koje god vi koji jede meso može uz meso. Znači, dragi moji, nadam se da sam vam koliko toliko dočarala. Evo, najvažnije je taj sirup u stvari, a ova salata sad napravite, ne napravite, to je već vaša stvar. Najvažnije je taj sirup za kašalj, znači da možete da ozdravite što pre, da vam kašalj stane i da vam je bolje za pluća i za sve. Eto, toliko, do sljedećeg puta i do sljedećeg viđenja, vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao!